Ova služba je osnovana kao prijemno triježno odeljenje davne 1999. godine i bila je prva u Srbiji u sistemu opštih bolnica. Bez obzira na tadašnje uslove, PTO je opravdalo postojanje svoje službe. Danas je ovo savremeno opremljeno odeljenje koje funkcioniše u prizemlju novog hirurškog bloka. Patologija se uopšte nije promenila što se one klasike tiče i ona je sezonski zavisna. Radnice na mesoreznicama seku prste. Poljoprivrednici stradaju od motokultivatora ako bude sezonskih radova. U rudniku stradaju od obrušavanja kamenja, u saobraćajnim nesrećama od nepažnje i povređivanja i to se niti može predvideti, niti se menja. Imamo stalno slučajni padovi na ulici, u kući, zbog povišenog pritiska, zbog nelečenog krvnog pritiska, sve je to ostalo. Korona zapravo čini u procentima nešto manje od 1% ukupnog broja pacijenata. Doktor Stojiljković je na ovom odeljenju od samog osnivanja i posebno istakao da je timski rad veoma bitan za funkcionisanje ove službe. Urgentni centar stvarno prerasta u jednu ustanovu, u jednu odelenje gde treba da se urade malo teža, da se reče malo teža stanja. Naime, sad imamo situaciju koja i opterećuje, nema toliko hitnih slučajeva, onoliko koliko sam naveo. Mi zapravo imamo urgentni centar kao aerodrom i na njemu mnogo parkiranih bicikli. Znači, ovo nije mesto gde treba da se skine krpe. Ovo nije mesto gde treba da se odrade mnoge stvari. Sada, u vreme korona infekcije, mi smo dozvoljavali da pacijenti sa ulice uđu u bolnicu bez uputa. Da ne bi to postalo još jedno prolazno mesto za teške slučajeve koji trebaju da budu zbrinuti na licu mesta, morat će nešto da se ozbiljnije poradi na tome. Ova služba godišnje zbrine preko 4000 pacijenata, što statistički govori da je za 22 godine postojanja, računajući i pratioce, prošlo celo vranje i to više puta.